Šta radiš bre to? Ajde otvaraj jebote. Šta da otvaram? Vrata jebote. Šu gepek. Pa kakav gepek otvori bre? Da ćeš mi stavljaš jelku bre na suvodeću mesto, si normalan ti? Bre, bodaj me u ruke ovo, otvori jebote. Nemoj se bodeš u ruke, to ti nije zdravo bre. Ama čuješ šta kažem, otvori vrata, nemoj da me zajebavaš. Šta ti je bre, stavljaš ne staviš u gepek bre, šta su? Otvori vrata. Olo, daka bre, ćeš sad sa jelkom da uđeš tu bre. Može bre, samo treba lagano na kant. Na kant? Da. Ja može? Može, može. A može, ajde ako može. Čekaj jebote! Si rekao može? Stani bre, ej bre, halo! Što se ne vežeš? Stani bre, maraš! Šta ti je? Opet ti u rikverci. Stani, sve u tijelu. Stani bre! Aj vidimo se. Maraš! Čuješ šta ti kažem?